Dobar dan, dragi gledalci, narodi Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Ovo je emisija debate u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, a ja imam čas da su mu danas gosti Vladan Glišić, narodni poslanik ispred Narodne mreže. Pomoz Bog, gospodine Glišić. Bog ti pomoga. I Čedomir Antić ispred Naprednog kluba. Pomoz Bog, gospodine Antić. Evo, prvi put vas dvojice zajedno u novom studiju. Kako vam se čini u odnosu na pre? Što se mene tiče, Srbin Info je i u odnosu na pre napravio iskorak, ali u ovom trenutku je jedan od najozbiljnijih alternativnih medija, pošto jedna alternativna medija ovde mogu budu slobodni, koji odrađuje to da je na svim događajima, u svim protestima od 10 do 10.000 ljudi, tako da je to vrlo bitno za našu javnost i to nadomešćuje to što centralni mediji, ovi sa nacionalnim frekvencijama i ostalo su uglavnom kontrolisani, sem par izuzetaka, ali je Srbin Info osveženje našem medijskom prostoru. Hvala. E sad, ajde, kad već pričamo o tom, o slobodi medija i sve otvorenosti, evo danas je Angela Merkel u Srbiji, mnogi mediji će izveštavati, tako reći, kao iz jednog centra, ti se Čedo sećaš za vreme isto i studentskih protesta, tačno si znao ko je poslao koju vest, jer svi ono resavska škola rade. E sad, kakav je vaš komentar to što je Angela Merkel sad u oprošenju poseti u Srbiji i komentar ovo zanimljivo što je Đilas rekao, da je poručio da Angela Merkel može sa sobom slobodno i Vučića da povede sa sobom u Nemačku. Znači ti prezidenci. Da, to je, da nekako, rekao bih da se ipak pokazuje da u Srbiji dominira taj patriotski diskurs. Znači čak i kad su Nemci najjači, čak i kad su Nemci relativno tako kao nezainteresovani po znacima navoda, uvijek je dobro reći nešto protiv Nemačke i Nemaca. Međutim, šalu na stranu, Angela Merkel je svoju tu karijeru kancelarke koja je bila tako ispunjena velikim očekivanjima, velikim ambicijama, čak jedno vreme i uspesima, završila prilično neslavno. I ona odlazi sad sa političke scene i poslovne scene, dakle odlazi u penziju, ispraćena tako kao neki dinosaur svoga vremena. I sad je neprirodno da to, mi naravno moramo primimo kancelarku najmoćnije države Evrope, ali neprirodno je da to bude predstavljeno na način na koji to kod nas predstavljaju. Sa druge strane, nekako, da li, ja se često pitam, Dragan Đilas je ozbiljan političar, bio je na visokim mestima, nezamislivo je ujedinjenje opozicije bez nekog sporazuma sa njim, naravno. Da li je moguće da ništa nije naučio za sve ove godine? Prvo, njemu taj populistički patriotizam baš ne stoji. Drugo, bolje mu je stajalo kad je kao gradonačelnik branio neka prava grada od stranaca, od Evropske unije, Atlantskog pokreta i tako dalje. Drugo, ja se sećam jednog njegovog prethodnika na mestu predsjednika Demokratske stranke koji je rekao Carli Del Ponte, za Vojislava Šešelja, vodi ga, nemoj da ga vraćaš. To se završilo jako loše. Prvo, ne može, šta god je uradio neki Srbi, ne može drugi građanin Srbije da se raduje njegovom lošem usudu. Može da ga osudi, može bilo šta, ali ne može tome da se raduje. I ne može da se zaveri sa strancima protiv njega, kao građanin. A drugo, to se završilo jako loše po Demokratsku stranku, zato što Srpska napredna stranka nikada bi nastala da je Vojislav Šešelj ostao u zemlji. Tako da, mislim da je ovo jedan onako dvostruki promašaj. I lepo to zvuči, ali to, pa znači kako to sad izgleda. Prvo, mi smo sad protiv Nemaca, jel? Čak i kako smo u Stranci slobode i pravde. A to nekako implicira da u stvari Vučić u stvari nikada ne bi bio na vlasti bez Evropljana i bez Amerikanaca. To naravno zna vrlo dobro Žilas da to nije tačno. Od 2002. godine Srpska radikalna stranka je bila najpopularnija stranka u Srbiji. Nije imala dovoljno glasova da sastavi sama vladu, dobila ga uz pomoć stranaca, tačno. Međutim, zajedno sa tim promenama koje je provela, ona je dobila neke saradnike, među njima neke bivše Žilasove saradnike. Tako da je dobila i glasove. Skoro sve. Skoro sve. Tako da je vrlo složeno je to pitanje uopšte promene vlasti u Srbiji i bilo bi dobro da, ako moguće, isključimo strance iz toga. Oni će se mešati, naravno, to koliko mogu da se mešaju u maloj zemlji u Evropi, ali da vidimo što manje to da dozvolim. Vladane, vi ste u Skupštini Srbije, pa mene zanima da li možda narodni poslanici Srpske napredne stranke uopšte nešto komentarišu vezano sa Angelom Merkel i ovo, ali pre svega i da li komentarišu ovo što je Vučić Karla Šmita primio, napraviše neku vrstu diplomatskog skandala Rusija i na primjer Kina ga ne priznaju kao visokog predstavnika, narod naš srpski u Republici Srpskoj ga ne priznaje, a on ga bio se na stranici
predsednika Srbije, njegovom zvaničnom internet stranici, oni su ga tamo predstavili kao visokog predstavnika. Pa me zanima da li narodni poslanici u Skupštini Srbije uopšte o tome razmišljaju, jer oni se diče da su patriote velike. Jesu po svojim opredeljenjima i po svojim govorima, oni jesu patriote. Međutim, zanimljivo je, imao sam baš nedavno u Skupštini bio sporazum između vlade Republike Srbije i vlade Savezne Republike Nemačke o saradnji u oblasti odbrane. Ja sam iskoristio svojih 5 čuvenih minuta po demokratskom poslovniku iz vremena Čomićke, koji su ovi nastavili da zloupotrebljavaju na svaki način. I u tih 5 minuta sam ispakovao poruku da ih podsjetim da je u ovom trenutku nemačka vojska okupaciona sila na Kosovu i Metohiji, znači od 2008. oni više nisu deo međunarodnih snaga, već su okupaciona sila koja podstiče separatizam na našem terenu. I o tome da tu nema veze sa nikakvoj mogućnosti da je to saradnja u oblasti odbrane, ali istovremeno smo imali sporazum sa Kraljevinom Maroko, gde se tačno vidi u, mislim da je član 8, da državljani Kraljevine Maroko, njihovi vojnici kad dolaze u saradnju ovde kod nas, podležu našim pravnim propisima i krivično-pravnoj odgovornosti. U sporazumu sa Nemcima, u tački 10, postoji neka disciplinska odgovornost, ali krivično-pravna se uopšte ne pominje. Zašto? Jer oni su okupacioni vojnici, ako bi postojala krivično-pravna odgovornost, oni bi svi bili mogući klijenti naših sudova jednog dana. Znači, insistirao sam na tome da je to okupaciona sila, da taj njihov zagrljaj sa Angelom Merkel je neprirodan, nekorektan, da priča gde oni vrlo radikalno nastupaju prema Zagrebu, Podgorici, Sarajevu i svim tim centrima Prištini, u isto vreme govoreći da nam je Angela Merkel prijatelj, da su nam Nemci prijatelji, da je to malo preterano i da je to neprirodno, jer ovi svi centri manji ne bi radili to da nemaju podršku Nemačke. Znači, iskoristio sam to da im to pošaljem kao poruku, naravno oni su to ćutali, a onda su mi ljudi iz Srpske napredne stranke prilazili i govorili svaka ti čast na govoru. Ali najbolje je bio gospodin Zukorlić koji mi je rekao: Glišiću, svi su te izdali, jedin ti protiv Nemaca, a jedino, kaže, jedino Nemci će ti to zapamtiti. Tako da to je bila zanimljiva priča kuloarska. Međutim, šta je problem sa ovom Đilasovom izjavom, pored ovoga što je gospodin Antić lepo rekao, ima jedna dimenzija koju mi nećemo da shvatimo kao ljudi koji se, to jest ne mi, mi negde shvatamo i ona poruka koju smo mi zajedno napravili, Napredni klub i Narodna mreža, da treba ući u jedan proces ozbiljnog pregovaranja, je da je Aleksandar Vučić i Srpska napredna stranka poseban fenomen. To mi do sad nismo imali u Srbiji. I da vlast posle njih mora ozbiljno da se osmisli. Da to ne može da bude: e, mi ćemo da izađemo na izbore, mi ga smenimo, najurimo ih i mi onda sve posle držimo. Prvo, koji mi? Jer vi u ovom trenutku imate jednu stranku koja ima 60% kapaciteta ove zemlje u svojim rukama. Sa bilo kakvim kadrovima, ali to ima. Nasuprot tome, imate razjedinjenu opoziciju koja je realno u ovom trenutku pitanje da bi sa svojim kadrovima mogla i grad Beograd da preuzme. Svi mi zajedno, i levi, i desni, i ovakvi, i onakvi. I onda kažete, neka ga ona vodi sa sobom. Radikalnija priča je nešto što sam često pominjao u emisijama, a to je: šta ako se on čovjek sutra ne probudi? Smrtanje čovjeka, kao i svako od nas. Šta se dešava sa državom Srbijom? Oni u svojoj najvećoj stranci koja ima 700.000 članova nemaju ni zamenika predsjednika, znači počinje borba za tron u njihovoj stranci. Baš me briga što je to njihova stranka i to je njihova stvar, ali problem je što ta stranka toliko drži sve naše državne, društvene i druge resurse da će to biti borba za tron u našoj državi i društvu u trenutku kad nemamo ni malo prijateljsko okruženje. Znači, priča u kojoj vi mislite, ako nastupate kao najjači opozicioni lider, što gospodin Đilas to jeste, da je dovoljno samo skloniti Vučića, a sve ostalo će biti lepo, vi ne shvatate suštinu problema. Suština problema je što mora dubinski da se osmisli kako se preuzima ta struktura, da se dubinski uđe u priču šta je to SNS, šta je to Aleksandar Vučić kao fenomen, kako se to demontira, jer nama treba demontaža, a ne rušenje toga. Rušenje toga znači da ispod tih rušenja ko živ, ko mrtav. Nama treba demontaža koja podrazumeva puno prepoznavanja šta je kod njih slaba tačka, puno povezivanja sa ljudima tamo koji su nezadovoljni, puno razumevanja u opozicionom bloku, bez obzira na ideološke razlike, šta je taj najmanji zajednički sadržitelj sa kojim mi pokušavamo da damo alternativu. Pravljenje jedne ozbiljne alternative da bi narod i građani prepoznali u nama ozbiljnost. Jer ako ne prepoznaju ozbiljnost, oni neće da glasaju za to. I to je potpuno opravdano. Jer za razliku od nas koji se bavimo politikom i koji kažemo igrajte sve na našu kartu i sve ostalo, neko ko ujutru ustaje, radi, svojim rukama nabavlja taj hleb nasušni za porodicu, ostalo, on nas posmatra kao ljude koji ne trebamo pravimo probleme, nego da mu rešavamo probleme. Ako ćemo mi, rušeći Vučića, da mu napravimo probleme, on neće da glasa za nas. A kad će da shvati da mu nećemo napraviti probleme? Kad mi damo dovoljno dobru alternativu u kadrovima, u idejama, u svesti o tome šta je sistem u kojem živimo. E kad kažete, znate šta, samo da Vučića nema, sve ostalo je u redu, vi govorite da niste ozbiljno pristupili problemu. I zato je vrlo bitno da se shvati da ovaj proces demisioniranja Vučića, njegove vlasti, SNS, svega ostalog, mora da bude proces. I da ako mi to ne shvatimo kao opozicioni ljudi,
da će nam, ne daj Bože, se desiti da njegov pad bude rušenje celog državnog stroja. A onda smo u velikom problemu. Sad, gospodine Antić, vi i ja smo 90. godina učestvovali u borbi za neku demokratsku, ali i pravnu, pre svega, državu Srbiju. Tada, u stvari, to je bila Jugoslavija ili kako se već zvala? Srbija Jugoslavija, da. Više i nesrećno za u kojim sam sve država živeo od rođenja, ne mogu da popamtim sve ostalo. I imali smo tada i Depos, i Zajedno, i razne te kombinacije gde su gde je opozicija pokušavala da stvori zajednički front sa javnim ličnostima, udruženjima, slobodnim medijima, što ste vas dvojice pozvali na konferenciju za medije u petak. Ja mislim, e sad, šta trebamo da naučimo od 90-ih, pa da iste greške ne ponavljamo, pa da nam se ne desi, nekako i čak i kad se spoji se tako priča, lako se spoje, ali čim se vidi i naznaka prvog uspeha, odmah sve raspadne i kut kojim ili moj. To su bila drugačija vremena. Dakle, prvo, srpski narod je bio lažno optužen. Srpski narod je bio pod napadom. Dakle, mi danas vidimo da, bez obzira što naravno za rat je uvek potrebno dvoje, jeli, mi vidimo da su neke stvari urađene dugoročno nepravedno na srpskom narodu iz određenih interesa koji nema veze ne sa Srbima i njihovim susedima, već imaju veze sa velikim silama. U tim uslovima bilo je lakše stvoriti nezadovoljstvo. Dakle, zemlja je bila blokirana, izolovana, ti srpski krajevi su padali, dakle, u jednom trenutku protiv Miloševića su bili svi. I 95. 6. i 99. 2000. godine, od krajnjeg desničara do krajnjeg levičara, svi su imali razloga, ponekad i međusobno posvađani, da kažu dole režim. To sada nije slučaj. Da, u to vreme, kako je to lepo Zoran Čerjaković rekao, Milošević je promašio vreme. Dakle, on je pokušavao iz određenih sebičnih razloga da zadrži ono komunističko vreme, da se vrati malo na to. I ponekad je to delovalo kao karikatura. Sada imamo vlast koja gleda unapred. Dakle, sve ono što se ovde kod nas dešavalo 2012. 2014. u mnogim evropskim i azijskim zemljama se dešava upravo u ovom trenutku. Dakle, on je prepoznao jedan trend, verovatno zato što je bio sam deo njega od samog početka. Dakle, malo mu je sudbina se nasmešila u tom smislu. I vrlo dobro je prepoznao to novo vreme, vreme mreža, vreme okrenutosti sebi, vreme autokrata, pajaca na vlasti širom zapadnog sveta. I uspeo je da zauzme sve poluge moći. Mi nismo od vremena Broza imali ni tako veliku partiju koja vlada zemljom, ni takvu podršku toj partiji iz inostranstva i to sticamo okolnosti sa svih strana. Nemojte zaboraviti, Broz isto kada je sahranjivan, došli su predstavnici najviši i Sovjetskog saveza i Koreje i Kine i Sjedinjenih država i Britanije i Saddam Hussein iz Iraka, pa je bila ljutnja u Americi što nije došao lično Carter, nego poslao majku i tako dalje. Tako da hoću da vam kažem da došli smo u poziciju koja je slična onaj tad. Mi danas kad razmišljamo o Brozu, mnogi ljudi kažu on je bio uspešan političar i tako dalje, moguće. Ali bio jako loš državnik. Cijelo njegovo nasljeđe se raspalo 10 godina posle njegove smrti. Zar ne deluje to sada poznato građane? Dakle, mi imamo mnoštvo problema. Nemamo samo mi, ceo svet, osim možda Kine i još nekoliko zemalja, ima ozbiljne probleme. Zapadni svet, Euroamerika, u kojoj mi pripadamo, ima ogromne probleme od demografije do socijalnih mreža, od privrede do trgovine. Kako je moguće da samo naša vlast stalno beleži neke uspehe? Mi ne čujemo onu staru tvrdnju nema novca. To smo slušali i od Lazara Pačua, slušali su naši preci. Čulo se to kad god smo imali demokratsku državu. Samo kod Broze i kod ovih sve može. A naravno, tokom proteklih 9 godina udvostručen je državni dug. Dakle, mi idemo u jednom pravcu u kome kad se dogodi da Vučić odluči da siđe s vlasti, ako se to ikad desi, ili kada nestane s političke scene, to Broz je došao sa 50 godina, otišao sa skoro 90. Prirodnim putem. 20 godina posle svojih vršnjaka. Dakle, nije to tako čudno. Plašim se da ćemo opet doživeti da nam se uruši država i da će opet opozicija biti toliko slaba da će morati da pravi neke paktove sa delovima tog raspalog režima. I opet će se jednog dana javiti neko ko će reći, čekajte sad malo opet da se izvučemo, zaradimo neki novac, pa ponovo da se zadužimo. Ponovo dođe ono divno vreme kad je deda nosio značku. Pa ovo je bio lik, a onda posle toga je bila ova zastavica koju oni nose. Tako da, sad je ovo trenutak, pošto vidimo da ulazimo u deceniju prvu, odnosno ulazimo u drugu deceniju, već na pragu smo druge decenije, vladavine SNS-a, vidimo da
taj režim teži tome da dodatno porobi zemlju, dakle polako guši i internet medije, uključuje u svoj sastav, uključuje Šapiće u Patriotski savez, uključiti i Socijalističku partiju Srbije, opozicione stranke drži na popularnosti od 2 do 3%. Sad je trenutak da se prosto odgovori na to. Zamislite da je neko, sad da dam paralelu koja možda građanima neće biti zanimljiva, da je neko 70. godine rekao želimo Srbiju takvu i takvu, nećemo jugoslovensku državu koja je loša za nas, hoćemo rešimo srpsko pitanje na taj način, da bilo kakav način. I sad ćemo da stvaramo, ne znam, fond i školovat ćemo ljude za to vreme. To bi čudo bilo. Pazite, pa jedan naš vladika, otac Justin, je uspeo da preporodi crkvu tako što je odškolovao jednu generaciju naših bogoslova. Naših bogoslova. Iz jednog malog mesta pored Valjeva. Zamislite šta sad tek može s ovim resursima još uvijek postojeća opozicija, ali nažalost ona je pravila greške, pominjali ste Depo zajedno, dosta velike pokušaje objedinjavanja opozicije. Nažalost, bila je jedna šansa 2018. godine, početno 2019. godine, da se stvari promene. Međutim, ta šansa nije iskorištena zato što nepogrešiva vođa opozicije su pucali u korner. Eto da se izrazim fudbalskim rečnikom. Dakle, ja ne mislim da treba ići u sukob. Nama sukob građanski ne treba. Ali očigledno je da u srpskom narodu, među građanima Srbije, postoje jake demokratske tradicije. Mi nismo prihvatili ni diktat iz inostranstva, ni iznutra, na način koji su neke susedne zemlje to učinili. I mi imamo snage da se odupremo. Hajde da kažemo da prosto postoje iskustva neka. Evo imamo Narodnu republikansku partiju u Turskoj. Ona nije još uvijek pobedila Erdogana, ali uspela da oslobodi najveće gradove, uspela da održi članstvo. Ona je 10 puta malobrojnije od članstva Erdoganove partije. Ali izvinite, to društvo je više podijeljeno nego naše. A sad mislite da sad naša opozicija u ovom trenutku ima 70.000 članova. Ona nema, da ima 10% onih koji ima Srpska napredna stranka. Ona nema ni delić toga. Dakle, ovo je trenutak i zato smo baš gospodin Glišić i ja iskoristili u priliku da pozovemo, hajde da razgovaramo. Nisu svi kapaciteti iskorišćeni. Tuđa ruka, nažalost i na sreću, svrab najčešće, što kaže naš narod. Ne može da nam reši probleme ni OEBS, ni Evropska unija, posebno ne slovenački olinjali političari, koji su bliži svim američkim državama nego svom narodu, koji ratuju sa svojim premijerom ili bivšim premijerom, zato što neće da slavi što je pobedio jedan skrivotečni starac na vrlo sumnjivim izborima u Sjedinjenim Američkim Državama, nego moramo to mi da rešimo. I prosto apelovao bih, mi ćemo u narednim danima objaviti taj datum, na naše kolege, saradnike nekadašnje, sve one koji imaju iskren stav, da razgovaramo ne oko stvaranja DOS-a ili DEPOS-a, jer je to u ovom trenutku nepotrebno, nego oko rešenja nekih ključnih pitanja. Jedno pitanje je kako definisati na ispravan način izborne uslove, da to nije 375 ili ne znam 47 uslova koje niko ne može da ostvari. Kako nastupiti ozbiljno da znamo da možemo da kontrolišemo izbore? Evo gospodin Saša Radulović iz Suverenista je na prošljim izborima izašao na izbore i kontrolio svoju četvrtinu biračkih mesta. Zašto nismo to imali na nivou cele Srbije? Zašto nismo svi učestvovali u tome? To je veliki propust. Znate, imali smo bojkot izbora koji je uspeo, inače ne bi predsednik Vučić sada sazivao nove izbore, samo godinu dana. A nemamo čak i ono malo uspeha opozicionog koji je postojao recimo 97. godine. 97. godine mi smo imali kontrolu posebnog uzorka. Ne samo studenti, već i CESID i neke opozicione stranke. To je bilo ozbiljno vreme u odnosu na ovo sad. Treća stvar je pitanje zašto ne angažujemo javne ličnosti. Jer moguće da su javne ličnosti samo prijatelji vođa opozicionih stranaka. Da li ćemo pokušati da angažujemo, da kažem, neko ozbiljnije inostranstvo od imperialnih sila koji su ovde zainteresovane i od nekih tamo političara koji primaju platu ovde da dođu? Pa ima valjda intelektualaca u svetu, ima valjda umetnika, ima bogatih ljudi koji spremni da podrže da negde bude sprovedena prosto ustavom propisana demokratija. Dakle, sve to zahteva novi pristup. Taj pristup da razumijemo da se ne delimo tamo gde nije potrebno. Evo, ako dozvolite da i to kažem, setimo se sukoba Demokratske stranke i Demokratske stranke Srbije. I dodajmo tome i Srpsku radikalnu stranku. Osim oko ličnosti koja će vladati i oko nekih floskula, oko čega su se oni stalno sukobili? SRS je govorio, sukobljavamo se oko Srba sa Kosovom i Metohijom. Sad vidimo da oni koji su se ljutili što je pružio ruku Tačiju Boris Tadić, oni s Tačijem su zajedno u vladi i još im je žalost što je došao Kurt. Jer su s Tačije mogli da sede u vladi. Sad je sad i s Kurtijem, naravno.
Bila je ta priča oko poštovanja Ustava, na kraju ko se donali Ustav je imao samo 12 različitih tačaka od Miloševićevog Ustava. I sumnjivo je bio njegovo donošenje. Govorili su da hoće da uđu u Europsku uniju, pa na kraju ispalo da svi hoće da uđu u Europsku uniju, ali gle čuda, Europska unija neće da mi uđe. Prema tome, hajde malo da razmišljamo na način koji su razmišljali naši stari. Nažalost, ne za našeg sećanja ili sećanja naših roditelja, nego pre 150 godina. Mi smo mala država, na mnogo nivoa ugrožena. Ja mislim da je ovo što predlažemo, gospodin Glišić i ja, ne zato što je pametno, ne zato što je dobronamerno. Dobro i za režim. Mislim da je gospodin Vučić presolio malo. Dakle, napravio je jedan, kao oni ljudi koji misle da neće dobiti grip ako se krije u kući. Pa na kraju dobiju neku infekciju i umru od toga. Dakle, morate da imate opoziciju. Opoziciju, makar formalno, mnogo razgranatiju ima Severna Koreja i Narodna Republika Kina, dakle, Demokratska Republika Koreja, Demokratska Narodna Republika Koreja i Narodna Republika Kina, nego što ima on. Dakle, evo, gospodin Glišić je tamo kao vanzemaljac. Sad više čak i ne prate ovi Rističević i Atlagić i Martinović. Ne radi. On kaže šta ima, više niko ne shvata da može da postoji opozicija. Oni, što bi rekao jedan novi poznanik, rade kate tamo u Skupštini. Oni raspravljaju ne sa gospodinom Glišićem, nego sa Đilasom. Dakle, imaju imaginarno protivnika. Pričat ćemo to, ali mene zanima vezano sa vašim ovim predlogom. Koga konkretno vidite, konkretno, ajde, govorili smo uopšteno, ko može da seda, odnosno, ko je u stvari opozicija ovde u Srbiji? Ajde, Vladine, pitajte, imaš političko iskustvo. Ja to uvek kažem, da moramo da malo i to raščistimo, znači, priča o tome šta je prava, šta je lažna opozicija, bez obzira na to šta vlast radi, s kim komunicira, koga korumpira, kako ga pakuje i ostalo, je priča o tome da mi imamo jedan moralistički pristup na nečemu što ne treba bude moralistički pristup. U normalnim političkim sistemima vi se politički organizujete da bi ostvarili svoje ideje, ostvarujete ih tek kad dođete na vlast. Znači, biti opozicija nije moralna kategorija, nego tehnički put kad tome da jednog dana budeš na vlast. A mi smo došli u situaciju da ovde onaj koji je opozicija se ponaša kao moralna kategorija. Pri čemu? Možda smo to imali pravo pre 30 godina kad je počinjala demokratija, pa recimo je posle komunističkog sistema Socijalistička partija nastavila taj kontinuitet, pa su oni koji su se tek kandidovali kao Šešelj, Vuk Drašković i Demokratska stranka imali jedan moralni kvalitet da kažu mi nikad nismo bili vlast, mada neki od njih jesu lično, ali većina nije. I mi sad moralno imamo pravo da izazivamo vlast. Međutim, posle 30 godina, kada su svi oni jednom bili vlast, i to ne slavna vlast, sada kad su otišli u opoziciju, oni glume neke moralne gromade i kažu mi zato što smo opozicija, mi smo potpuno čisti i ostalo, onaj koji je na vlasti, on je prljav. Ne, opozicija je tehnička kategorija. Znači, kogod nije na vlasti, on je opozicija. Kako se on bori da dođe na vlast, to je druga dimenzija, to je njegov stav, njegova stvar i na kraju, iskreno, to mu se uvek naplati tako na izborima, kako se borio, tako mu i bude. E sad, ono što je gospodin Antić sad ovde lepo rekao, jednu dimenziju, mi mislimo da ova ponuda koju mi dajemo nije ni protiv vlasti, da vlast ako je zrela i pametna, pod uslovom da jeste to, mora da zna ono što je na preskonferenciji lepo rečeno, znači kad razgovarate o opoziciji koja je ispod 39-10%, to je njen promašaj, to je njena greška, nije uspela da artikuliše kako da pobedi na izborima, bude vlast. Ali kada je opozicija ispod 10%, to je bruka i sramota vlasti i opasnost za državu. Znači, mi ovde sad, ono o čemu sam opet pričao malo pre, na što bi se nadovezao, mnogo je bitno da oni koji se bave opozicijnim delovanjem shvate da je fenomen SNS-a i fenomen Aleksandra Vučića vrlo specifičan fenomen. I da dok ne uđemo u ozbiljnu analizu toga, mi bi malte ne morali da napravimo jedan institut za izučavanje tog fenomena, da nam se tako nešto ne bi ponovo desilo, a da shvatimo da se to demontira tako što shvatiš i neke kvalitete tog sistema. Jer taj sistem je napravio ozbiljnu mobilizacijsku moć koju niko do sad nije napravio. Problem je što ta se mobilizacijska moć koristi za mobingovanje birača, a ne recimo za humanitarne akcije, za takve neke stvari što bi mogla da radi ta stranka. E sad kad pogledate to, vi morate shvatiti da u jednom trenutku Aleksandar Vučić nema interes, pošto je ovo jedan lični režim, da mu se opet desi izbori na kojima će da on ima jednog poslanika ili nijednog opozicije u Skupštini kao što je sad trenutna situacija. Ali da li on može da iskontroliše Frankensteina koga je napravio? Jer o čemu se radi? On će recimo reći, nemojte da kradete glasove svima onima koji su bili kooperativni, na primer, ovi koji su bez stranaca bili na pregovorima, ali on će to da kaže. A onaj ko radi u Aranđelovcu, u Boljevcu, bilo gde i ostalo, on kaže, lepo je to što je šef rekao, ali meni će Darko Glišić da postrojava da je meni 50% na izborima koje nisam napravio. E kad dođe u izborni proces, taj na lokalu će da očerupa ako treba rođenu majku da bi došlo do tih 50%. Što znači to što je veliki guru poslao kao poruku, neće stići.
I onda ćemo doći u situaciju da će on biti isto nesrećan kao i mi koji činimo opoziciju, samo što on to ne sme da kaže. E sad mi mu dajemo jednu lepu poruku da kažemo, ajte ovako, za početak da se mi okupimo sa svim opozicijom, sa svim onima koji nisu vlast, bez obzira da li su u nekoj komunikaciji sa njima ili nisu, ili su u sukobu i sve ostalo, ali dajte da se svi okupimo i da pošaljemo jednu poštenu poruku. Bez obzira, ja mislim da će u jednoj fazi biti mediji apsolutno otvoreni svima. Jer šta u ovom trenutku Srpska napredna stranka zna, to je sa Aleksandar Vučić. On zna da može da da slikanje svima koliko god hoće, ako oni nemaju ljude na čuvarima kutija, a nemaju. A to je 20.000 pouzdanih čuvara kutija, sad nema cela opozicija da se okupi. To onda znači šta? Lepo ćemo da se slikamo, ljudi će i da glasaju za nas, ali što rekao drug Staljin, pobeđuje onaj ko broji glasova, a ne onaj ko glasa. A kako odbraniti glasove? Tako što, to je ova naša poruka između ostalog. Ajde da sednemo, da se okupimo i da se dogovorimo. Mislim, nešto što je neka priča između nas bila u razgovoru između Narodne mreže i Naprednog kluba, a mislim da je i neka poruka njima. Ako ne napravimo 20.000 stabilnih čuvara kutija, poštenih, znači ljudi koji neće za 100 evra da odu, znači to ne mogu da budu ljudi koji su preko rodbine, to moraju da budu ljudi koji su pouzdano izgrađeni, koji pored toga što imaju moralni integritet da neće da pokleknu, moraju da znaju i procese. Znači, to nije naivan posao. Cijela opozicija danas mora se koncentrirati na to da napravi 20.000 čuvara kutija sa kojima može da sačuva izborni rezultat. I to je poruka i vlasti, i Aleksandru Vučiću. Nije to protiv vas. To je da napravimo pristojne izbore na kojima ćete biti sigurni da vaši alamani neće pokrasti ono zbog čega ćete se vi posle crveniti pred strancima. Jer šta je svest? Šta moramo budemo svesni? Početak demontaže ovog fenomena koji zove SNS i Vučić jeste pošteni izbori. Sve drugo je avantura u kojoj sve neke ulice, sve te stvari su avanture koje ne znamo ko će tu soliti i šta može se desiti. Mi moramo stvari da vratimo u institucije, mi moramo vratimo u procese. Ti procesi da bi se odbranili, mi moramo kao ljudi da stanemo odgovorno i da kažemo Narodna mreža može u Aranđelovcu da isprati izbore, Napredni klub može na nekom drugom delu Srbije, ovi mogu i da, ali da jedni drugima kroz rad i poverenje steknemo tu mogućnost da to stvarno uradimo. Nama je kontrola izbornog procesa najvažnija stvar da bi izbori bili dobri. Kad smo kod toga, a šta mislite ono predlogu Stamatovića, odnosno Zdravi Srbije, od njega sam jedino čuo konkretno, da se uzme ruski princip, da kamere budu stalno 24 časa. To su sve dobri, modeli. Brojni i da mogu kamere biti pristupačne. To su sve dobri modeli, međutim, znajte, ako nemate čoveka od pouzdanja, uvek ta kamera može da se izbegne. Ali ako imate čovjeka pouzdanog koji neće pasti ni na 100 evra, ni na ucene i sve ostalo, koji će znati odgovornost koju ima ta dva čovjeka koji treba imati na svakom biračkom mestu i celu infrastrukturu koju to treba da podrži, onda i te kamere imaju smisla. Bez tih ljudi, bez ljudi mi nemamo ništa, a mi ljude trenutno cijela opozicija nema. Ovo što je gospodin Antić rekao, 70.000 ljudi da mi imamo pouzdanih, sve bi drugčije bilo u Srbiji. Mi nemamo pouzdanih, cijela opozicija nema 70.000, nema 20.000 pouzdanih ljudi. To je pokrivanje svih biračkih mesta na parlamentarnim izborima. To je mnogo bitno i to nema veze sa ideologijom, to nema veze sa vlašću i opozicijom, to ima veze sa odgovornošću prema državi, izbornom procesu i tome da se svi upristojimo. To je jedno veliko upristojavanje našeg izbornog procesa. Sa tom pričom mi komotno možemo da izađemo pred Aleksandra Vučića i njegovu stranku i da kažemo, pa valjda ste i vi za tu vrstu upristojavanja. Sad meni zanima, gospodin Antić, a opet se vraćam na opoziciju. Sad gospodin Glišić je rekao da svako ko nije u vlasti da je deo opozicije, da je opozicije na ovaj ili onaj način. Mi imamo problem što ova vlast u odnosu na vlast Miloševića i prethodno režim, stvarno je maksimalno otišla u pitanju svojih veze sa kriminalnom sferom, sa podzemljem. Da ne znam u nekom trenutku da li je političar kriminalac ili je političar. To se već izgubilo, ta neka granica koja je nekad makar postojala. E sad, kako može neko da ima poverenje u nekog koji je političar, koji sarađuje sa takvom vlašću, koji znaš da je koji je Belivuk deo tog sistema bio, koliko i jedan ne više Stefanović ili Vulin ili ja ne znam, neću sad da govorim o osnovu. Da li možemo uopšte, ili ipak treba da se napravi neki rez, da se kaže, ipak ti nisi opozicionar, ne zato što si deo vlasti u tom smislu, nego zato što možda imaš kriminalnu prošlost, ali nećemo kriminalce opet na vlasti. Naše uverenje je da tu bi bilo kontraproduktivno sada razvijati raspravu o tome. Zamislite sad napravimo, ne znam, kad već je bilo vaš Alaz institut, da napravimo jedan simpozijum, pa onda razgovaramo ko je opozicija, ko nije. To je naravno besmislica.
Vi opoziciju prepoznajete po tome kako radi. Ovi ste, dok smo se spremali za ovu emisiju, pomenuli kako ljudi koji su u medijima prihvatili neki sporazum sa vlastima, kako su promenili rečnik, kako su umekšali rečnik. I slično je sa ljudima koji su bliski vlastima. Ima tu sad određenih indicija da su neki ljudi koji su menjali svoj stav politički, da su dobili neku podršku od strane vlasti. I ta podrška nije samo politička, već ima tu i materijalna. Ljudi to vide, ovo je mala zemlja. Čak i u najmnogoljudnijim beogradskim opštinama svi sve znaju. Tako da mi bi hteli delatnu opoziciju, dakle da se ne bavi sobom. Nas je bolalo tokom prethodnih godina što se mnogo opozicija bavila sobom. Da li će se ujediniti ovako ili onako? To izvini, je li to bio deo od sujete ili neko namerno stalno ubacivao klinove da se bavi sobom umesto da je fokus na rešenje? Mislim da je tu kombinacija, mislim da je većinom reč o neznanju. Ali ima tu, naravno, i delovanje režima. Mi imamo posla sa... Ja sam uvijek bio politički protivnik Aleksandra Vučića i nikad nisam razmatrao bilo kakvu saradnju s njim, zato što smatram da je on populistički predsednik i da njega zanima vlast kao takva, da je verovatno, kao i svaka vlast, i on donosi nešto dobro zemlji. Ali je to u većoj meri sporedno nego kod nekih drugih vlasti koji su bile ovde. A, nažalost, mi nismo imali vlasti, bar u doba Republike ovih 30 ili ako hoćete 80 skoro godina, 75 godina, nismo imali ljude baš velikih, tako ni vizija, ni misija, ni uspeha. I to je, nažalost, tako. Tako da mi bismo voljeli da kroz tu delatnost prepoznamo. Mi nećemo nikoga napadati, optuživati, grditi. Ja mogu nekad, uglavnom se ugrizam za jezik, tako da se podsmehnem nekoj takoj ideji, tipa odvedite ovoga, da vratite nam ovoga i tako dalje. Ali prosto ja prihvatam da postoji deo građana koji žele da glasaju za bilo kog aktera sada na političkoj sceni. Posebno kad je taj akter imao neke uspehe i kad je bio nekada na vlasti i tako. Jedino što bismo hteli to je ako možemo da izbegnemo istorijske greške. Dakle, toliko ima potencijalnih opasnosti u budućnosti. Toliko je postala složena ta neka politička stvarnost, odnosno ono nekad jednostavno iz 90. godine. Da sada ponoviti neke greške od ranije je stvarno sumnjivo. Dakle, ljudi pomišljaju da je to stvarno namerno, da to nema slučajno da se desi. Dakle, ta ideja o tome da ćemo sad napraviti jednu zajedničku listu sa stotinu različitih stranaka i tako dalje, to je potpuno besmislica. To možda ne treba na taj način razgovarati. Drugo, ta ideja da može neko sam. Ta zamisao da će sad ponovo biti neki Đinđić i Koštunica pa će oni podeliti sve. Ta ideja da će sad neko se približiti režimu, pa onda režim kad počne se raspada, on će ga naslediti. Dakle, to su sve potpune besmislice. Možda se desi nešto slično o tome, ali to što oni planiraju neće se dogoditi. Prema tome, mi mislimo da imamo određene koncepte, nećemo sad o svima razgovarati, zato što hoćemo da ih prosto i podelimo sa njima, pa da onda tek obavestimo medije, koji bi mogli da pomognu u ozbiljavanju naše opozicije, time u ozbiljavanju naše države. Prema tome, uslovima u kojima je, ja moram da kažem, nije stranka SNS porazila opoziciju. Država je porazila opoziciju. Dakle, pod ovim uslovima koji sada nametnuti u opoziciji, SNS i SPS 2001. 2. 3. 4. godine ne bi opstali kao stranke. Ne bi opstali ni druge stranke koje su bili izvan demokratske opozicije Srbije. Prema tome, bez obzira što sam ja jako kritičan prema strankama DOS-a i prema DOS-u, ipak danas moramo da kažemo da ta moć SNS-a, potom i SNS-a, je zasnovana bila upravo na relativno otvorenosti medija, na relativno povoljnim političkim zakonima vezanim za političke stranke za izbore, na izborima u kojima nije bilo sumnje. Evo, pogledajte, 2012. godine, između dva kruga po savetu, verovatno, stranih savjetnika, jeli, bila je ta proglašena ta afera, odnosno otvorena ta afera nekih vreća sa glasovima. Evo, prošlo je 9 godina. Ko je osuđen? Je bio osuđen bilo ko? Niko. Dakle, ja mislim da bi trebalo, makar u budućnosti, suditi onog koje je donao te vreće, ako već su to falsifikovani glasovi, znači neko je zloupotrebio to da ospori sistem. Mi danas moramo da se pitamo, ajde da vidimo, koliko ima investitora i sponzora opozicije izvan Beograda? Skoro niko. Više niko ne sme. Niko više ne sme. Dakle, to je u vreme vlade DSS-a, kasnije DS-a, ogromni sponzori su finansirali opozicijne partije od SRS-a, odnosno SNS-a do LDP-a. LDP nije dobio sranje novac kada je išao na kampanju od 2005. godine. Zašto to sada ne može? Tako da mislimo da je prosto trenutak da na jednu novu osnovu postavimo sve. Nema potrebe podržavati rešenje iz 90-ih, ovo je novo vreme. Dakle, nama je vreme digitalizacije, vreme te dve velike informacije revolucije koje su se desile u proteklih 20 godina kod nas, 25 godina u svetu, 27 eventualno. Ono nam je donalo velike izazove.
Dakle, ljudi su sad zatvorili u svoje mreže, mi imamo informaciju da prema jednom istraživanju 97% ljudi mlađih od 35 godina se informiše samo preko Instagrama. Stari mediji su propali, novinari žive teže nego ranije, teže se skuplja novac, teže se zarađuje novac od medija. Veliki koncerni strani drže reklamiranje, oni ne žele da pomognu novinarstvo, oni su korporativni mediji koji rade za duboku državu, tamo mogu predsjedniku Amerike da isključe svoj nalog ko žele i tako. Tako da, to je s jedne strane loše. S druge strane, dobro je što sad imamo bolju komunikaciju. Sad, da citiram Mila Đukanovića, mada to ne volim, svako ima informacije kako želi da ih ima. Hajde da nagovorimo građane da imaju informacije. Hajde da kad vide, ne znam, farmu ili ne znam, parove i vide politiku, da kažu, ajde da vidimo, ovo stvarno ima neke nade sad. A ovo što se radilo u proteklom periodu, uključujući pregovore sa strancima, nije podsticalo narod, nego ga je obeshrabrivalo da se bavi politikom. Sad, mene zanima, imamo, makar po meni, ono što ja vidim na terenu dok snimam kao novinar, jedan paradoks. S jedne strane, ljudi koji bi hteli da budu najaktivniji u političkoj borbi, opozicione, ovim 20.000 ljudi o kojima pričate gospodine Glišiću, oni su najčešće, ajde, ekstremni u smislu, ne interesuju ih izbori. Ne, interesuju ih izbori, ali su u smislu ne žele nikakav kompromis sa vlašću i režimom. Oni odmah Banderu pominju kao političku opciju, jer im je dosta izdaje. Dosta im je izdaja ne samo 5. oktobra, nego uopšte kad su izdaje i 2012. i sve ostalo. Ljudi hoće da budu 100% sigurni da te za koje glasaju i zbog koji će da... Eto, i brane te glasove da ih stvarno predstavlja. A s druge strane, ipak ima dosta veliki broj ljudi koji nisu aktivni politički, koje ja srećem ovako privatno i sve, a oni se boje baš tog ekstrema i njima ovo što vi govorite odgovara da bude kulturnija, pristojnija atmosfera. Sad, kako pridobiti za aktivizam, što se kaže politički, ove kojima je obavezno da neko kaže Vučiću, pa tri tačke, ove sa pojačanom temperaturom. A da ne izgubite ove koji bi glasali većinski i obrnuto. Pa u celoj ovoj priči i gospodin Antić i ja smo imali već 30 godina nekog životnog iskustva, učestvovali i u raznim protestima i prošli smo i tu, taj period tako povišene temperature. Jako poviše, revolucionarne temperature, kada smo mislili evo samo da padne taj Milošević, sve će biti drugčije, onda doživiš sve što doživiš. I onda shvatiš da nešto što je, mi bi kao narod, i ja mislim da mi kao narod imamo taj potencijal, samo to treba neko da artikuliše. Mi smo jedan od najozbiljnije iskusnih naroda u politici u Evropi u zadnjih, pa boga mi, 100 godina. Jer ono što se nama desilo od 80-ih, 90-ih godina na ovamo je toliko dinamično, ubrzano, frustrirajuće, otrežnjujuće. To evropski narodi koji su živjeli u sređenim sistemima tek sad počinu da otkrivaju u vreme ovih kriza i ostalo. Ja mislim, to je malo, kako bih rekao, malo i hrabro, možda malo i neozbiljno reći, ali hoću da kažem tu stvar. Ja mislim da je Trump, da smo mi Trumpa doživjeli sa Miloševićem. Njima Trump je nama ono što je bio Milošević. Znači, trenutak posle jedne birokratizovane, okoštale, ali odgovorne, kako god da je to komunizam bio jedne odgovorne vlasti, koja se ponašala i ovako i onako i nije rešavala probleme, dolazi jedan živopisan lik koji sad priča ono što ljudi misle, počinje da aktivira ulicu i sve ostalo, kao što je bila antibirokratska revolucija i sve ostalo. Mi na jedan čudan način smo njihovog Trumpa doživjeli pre skoro 30 godina. I onda smo doživjeli i posledice svega toga, i račune koje smo platili, i sukobe sa raznim silama oko nas, i došli u poziciju da shvatimo da sve ono što je bilo dobro u toj pobuni naroda pre 30 godina, nije bilo dobro urađeno u formi. E, to je ta priča o formi. Znači, sad bi kao narod trebali da budemo dovoljno zreli, da ti ljudi koji imaju tu povišenu temperaturu, moraju malo da stanu na loptu i da kažu, dobro, ako su svi oni koji su bili u vlasti i bavili se tom politikom, korumpirani, ako svi oni posle 30 godina dolaze u situaciju da ja njima ne verujem, da li je moguće su svi ti ljudi loši ljudi ili su okolnosti delovanja takve da su njih dovele u situaciju da prave grešku? Šta to znači? To znači da ja imam odgovornost, ako hoću nešto da promenim, moram da budem svestan da i pre mene nešto postojalo i da su pre 30 godina neki ljudi ulazili u politiku kao Vuk Drašković sa velikim idealima, velikim pričama, kao Čeda Jovanović, da su ti ljudi ulazili sa energijom, da su ljudi bili spremni da poginu za njih. I u to vreme su imali neke pozitivne utjecaje. Tako. Ali kasnije su se promenili. A kasnije se jednostavno promenili. Što znači šta?
taj čovjek ako je odgovoran prema sebi, ako nije samo sužene svesti, što je često slučaj kod naših aktivista političkih, bi morao da kaže dobro, znači ako hoću da izbegnem njihove greške, ja moram da budem otvoren za to da čujem gde su oni pogrešili. A ko će to moći da im kaže nego ljudi koji su se bavili politikom? Pa čak i ti ljudi. Čak i taj Čeda Jovanović bi morao da im na neki način poslušalje poruku gde je on grešio. A šta to znači? To znači ne možemo da sečemo na panju. Znači, cela ova priča, zato je Aleksandar Vučić pobedio koliko koliko je pobedio. Zato je SNS pobedio toliko koliko je pobedio. Jer svi mi koji smo imali povišenu temperaturu, koji smo obećavali više nego što smo mogli da iznesemo, smo ljude očaravali, a onda se ovim s vremenom i razočaravali. Onda je došla situacija da jedan čovjek koji je prilično nešarmantan, kakav je Aleksandar Vučić, prilično degutantan u mnogim njegovim nastupima i ostalo. Ali uporan, sa gomilom istih takvih saradnika na terenu, koji su plaćeni, koji imaju interes, došao na teren gde više niko nije mogao da očara te ljude, jer su svi bili razočarani. Da je bilo bilo koga koji je mogao da očara te ljude, Aleksandar Vučić ne bi imao šansu. Ali pošto su se svi potrošili, on je došao jer on je rekao, ja vas neću očarati, ja ću da vam dam pare, ja ću to da radim ovako kako ću, i ljudi su glasali za to. E sad, šta to znači za ove ljude koji su puni energije i ostalo? To znači svest o tome da se Aleksandar Vučić i njegov sistem pobeđuje korak po korak, dugotrajnim radom i prihvatanjem da mi nemamo novu političku klasu. Mi moramo s ovom političkom klasom da radimo, ovakvom kakva je. Samo šta mi moramo, znači ta energija njihova koja kaže već mi je muka od svega, ja hoću da nekoga obesim, da razbijem sve i da završim to i da odem kući da spavam, jer to je problem. Nama se sve revolucije završavaju tako što se zapali skupština, a onda ljudi odu kući da spavaju i puste političku klasu da radi šta hoće. Ne, građanska odgovornost podrazumeva ti ne pališ ništa, ali si tu, pored onoga koga si izabrao i kontrolišeš ga. I daš mu mandat. Ne možeš ti njega svaki čas da vučeš za rukav. On je tebi rekao, ja se zalažem da to i to, imam jedno vreme u kome to mogu da uradim. Pusti ga da to uradi u tom vremenu, ali ga kontroliši, ne tako što ćeš ga saplitati, praviti nove proteste i ostalo, nego samo što ćeš insistirati građanskom odgovornošću da on mora da uradi ono što je obećao. To znači uvođenje mnogih malih referenduma na nekim temama koje su lokalne, to znači narodnih inicijativa, to znači prisutnost ljudi u politici, to znači spremnost ljudi da imenom i prezimenom budu odgovorni, da stoje iza neke ideje i da kontrolišu svog političkog predstavnika, a da nisu spremni da mu razbiju glavu zato što im se nije svideo njegov govor, trenutni govor u Skupštini. Znači, sve to podrazumeva jedno uozbiljavanje naše političke stvarnosti i iskreno da vam kažem, sve te, svi ti protesti od 10 do 10 hiljada ljudi su manjinski deo ovog društva. Ovo društvo u većini ćuti, glasa za naprednjake samo zato što nema bolju, nema alternativu. Svima je jasno šta rade naprednjaci. I kada prave mostove da se tu ugrađuju, i kad ponovo prave taj most da se tu ugrađuju, i kada prave velike nacionalne iskorake koje sad prave, da to rade zato da bi prikrili neku svoju korupciju i sve ostalo. Sve to je ljudima jasno. Međutim, ljudi kažu, čekaj, šta mi je alternativa? Čekaj, ja sad kažem, neću glasam za naprednjake, hoću da glasam za ove što imaju 3% nešto, hoću da glasam za to da mi sutra kažu da treba rezolucija o Srebrenici doneti u Skupštini. Sve to kad pogledaju kažu, ne glasam ja za Vučića zato što ga volim, nego zato što nemam izbora. A šta znači napraviti izbor? To znači praviti izbor odgovorno korak po korak i možda kroz proces. A ne tako što će dođe neki potpuno novi čovjek, anđeo s nebesa, i da kaže, ja sam vam garant da će sve biti super, samo meni verujte i za mene izginite. Ja kad budem prvi put video takvog Mesiju, znajuću da za njega ne treba glasati. Jer taj je neodgovoran, taj ne shvata koliko je dubok problem u srpskom društvu i taj ne shvata da Aleksandar Vučić nije početak naših problema, on je posledica naših problema. Što znači mi moramo suštinski da budemo spremni da kao narod, i to je neka tema na koje gospodin Antić kao istoričar bi mnogo bolje mogao da odgovori, a to je kako jedan narod koji još uvek svoju državu posle mnogo godina ne doživljava kao svoju nego kao tuđu, a zato što je vekovima bio u tuđoj državi, koji mnogo više voli hajdučki model nego štreberski model, koji mnogo više voli da na foru nešto uradi, da uradi na juriša, posle toga da legne da spava, kako taj narod malo prebaciti u modu i reći mu odgovornost podrazumeva da ovo treba bude zemlja dosadna po pitanju politike, da ovo treba bude zemlja štrebera, znači ljudi koji svaki dan korak po korak rade i ne uzimaju na foru i na brzinu i ostalo, ne otimaju kao hajduci. Znači sve to govori do toga da kad se tako Srbija utemelji, kad počne ta politika da funkcioniše, mnogima koji učestvuju u protestima će biti dosadno. Ali oni ako su odgovorni, oni treba svoju energiju da ubace u ovaj proces, a ne u proces revolucionarnih promjena, jer smo to gledali, ljudi, ako pogledamo našu istoriju 20. veka, pa i pre toga, mi smo to stalno probali i uvek je bilo pogrešno. Ajde da probamo nešto drugo. Sad, gospodine Antiću, vi ste rekli da ovaj režim ima tu jako međunarodnu podršku, nekad je opozicija imala jako podršku
međunarodnoj zajednici, makar na zapadu, sad ove režime ima i na zapadu i na istoku, i kako će sad bez te međunarodne zajednice da nešto uopšte može ovde opozicije, govorim da joj treba pomoć, ali kad ima i nju kao protivnika, a da li mi možemo uopšte, kao gospodin Glišić da govori, da čekamo da, ajde, vremenom dođemo do to nekog rezultata, kad imamo, evo, kao produkt te međunarodne zajednice, najgore Rio Tinto, koji stvarno postoji opasnost da nas sve poguši, podavi. Ja ne govorim to, govori profesor biološkog fakulteta Redovni, koji govori o 10 rudnika koje hoće Rio Tinto da izgradi. To više nemamo problem samo sa vladama, nego sad sa korporacijama koje hoće da od naše države naprave svoj privatni posjed. Govorim to, je li u Loznici donet zakon da, evo, 16-17 sela tamo bilo, ne može ni, ali bukvalno je ni kokošinac da podignete ako Rio Tinto kaže da mu smeta to za njegovu infrastrukturu. To su mi sami seljaci rekli s tog kraja kad sam bio tamo. Eto, prvo da kažem nešto o velikim silama. Velike sile imaju velike uticaje na Balkan, na male zemlje. Međutim, proteklih 30 godina pokazalo da oni nemaju ključan uticaj. Dakle, da one postoje, da one imaju neke svoje interese, hajde da probamo da pred njih izađemo jedinstveno. Dakle, ja sam protiv toga da opozicija svaki Vučićev korak kritikuje. Jako je loše kritikovati, recimo, njegovo približavanje Republici Srpskoj, njegovu podršku srpskom vodstvu u Crnoj Gori, njegovu podršku čak i ovakvoj srpskoj listi. Dakle, treba postepeno demokratizovati Srbe s Kosova, treba pluralizovati, ali za to ima vremena. To treba da imamo demokratsku vlast da bi se to dogodilo. Kad je reč o kritici Vučićevog režima, njega treba napadati pre svega sa pozicije zakonitosti. Dakle, korupcija, kršenje zakona, razne nepodopštine koje taj režim radi, to je svakom građaninu blisko. I ono što je opozicija izgubila, ona je izgubila tu žar da ode i da razgovara s ljudima. Dakle, radikali su stvoreni kao neka vrsta otpadnika. Šešelj je htio da vodi demokratski blok 90. godine, 89. godine, on je odatle odbijen. Pogledajte samo memoare iz tog vremena, svi su mu se podsmevali. A on je bio čovjek velike kvaliteta, bez obzira na to što je on zao duh naše politike, što je on uveo ovdje jedan princip ponašanja po kome su postale poznate 90. godine. On je bio jedan od rijetkih srpskih političara koji je znao kako funkcioniše parlamentarni sistem, koji je poznavao sve te stvari. On je onda stvorio jedan sindikat siromašnih. Neki su bili siromašni tankim naučenicima, neki su bili siromašni duhom, ali uspeo je da ogromnom energijom koju je ostvario, da stvori stranku koja je u jednom trenutku imala 400.000 glasova. Vučić i Nikolić su uspeli tu stranku da prebace, da je posle 17 godina lutanja, da je legalizuju, da je uvedu u sistem i trebalo je samo da čekaju da neko pređe njih u strani. To su uradili. Dakle, oni su na onim izborima 2012. godine dobili kao stranka manje glasova nego DS, što je paradoks. To se prvi put desilo. Ali je pobedio Nikolić, kod nas je taj sistem tako kakav je. Dakle, naši građani biraju predsjednika. Mi imamo tu neku malo pseudomonarhističku, sultanističku republiku. Raspalo se sve i ostvario je vlast. Ja potpuno podržavam gospodina Vuka Jeremića kada on kaže revanšizam. Ali ne revanšizam koji će sprovede Čeda Antić ili napredni klub ili bilo koja druga stranka, Srpska napredna stranka. U smislu pravde, nezavisni sudovi to treba da rade. I sud najbolje se pokaže kad osudi nekog iz vlasti. To je ono što Vučić nikad nije smeo da uradi. Nikad nije smeo da kaže, čekajte pa moj brat se potuku s policijom, hajde da ga makar nekako kaznim. A ne da posmenjujem ljude koji su radili svoj posao. Tako da, hajde da se vratimo na to. Dakle, nemam ništa protiv lustracije, pa mi imamo zakon o lustraciji. Iz 2003. godine, da se neko posvetio u onim vladama tome, pa bio bi neko lustriran. Mada ja moram da pitam šta to tačno znači danas. Ako nismo imali totalitarni režim ranije, mislim, još 2000. godine je bilo sumnjivo šta to znači. Šta da sad lustriramo Dačića koji u to vreme nije obavljao nikakvu funkciju, a da to vrše, ne znam, gradonačelnik Beograda, bivši Čović i pokojni, recimo, Živorad Kovačević koji je bio kod Tita gradonačelnik. To je malo, onako, kod nas je besmisleno to. Mi nismo imali isti komunizam kao, po mojom mišljenju, on je bio kod nas gori nego u onim rigidnim međunarodnim zemljama, zato što je više upropastio duh ljudi. Ali i mekši. Pa mekši i on je nešto slično i sada Vučić radi, korumpira ljude. Da, što je opasno. Dakle, vi da pogledate, gledajte na čitave delove, ne samo stanovništva, već školovanih ljudi, ljudi koji su pošteno stekli svoje imanje, koji kažu, sad se bolje radi uz rad Ludova Miloševića. Tad su bile sankcije, nije volao privatnu inicijativu, ovi ovde su bili opet razjedinjeni, demokrate, korumpirani,
Oni kažu da se bolje radi, to je znači ona priča Đinjićeva, neki su bili 70 metara ispod vode, neki 50 metara, neki 30 metara, ti si ispod vode sve vreme, ali kao neko je bolji, manji pritisak. Dakle, hoću da kažem, hajde da se ne delimo po tim pitanjima. Isto je i sa ekologijom. Ekologija je sada hit. Dakle, samo nenormalan čovjek može kaže hoću da dižem nešto što će da me ugrozi. A evo vi sada imate recimo vrlo ozbiljnu grupu ljudi, među kojima su neki vrlo čestiti ljudi koji kažu hajde da gradimo nuklearne centrale. Kao nije više ovo vreme Černobil i tako dalje, ja ne znam to. Ja nisam siguran, tu jedan, ta havarija uništi nas više nego bilo koja termocentrala. Tako da, drugo, gospodin Glišić, ja često o tome razgovaramo, zelena politika je jako važna, politika budućnosti, preko toga će buduća vlada i ova sad vlada ulaziti u neke aranžmane sa Zapadom, praviti zelene fondove. Međutim, to će isto kao ljudska prava, vrlo brzo se pretvori u svoju suprotnost. Kao što kad je reč o ljudskim pravima, ljudska prava se računaju samo kad je reč o homoseksualcima, eventualno Romima, kad je reč o Srbima, to ne daj Bože. Ne postoji. Ne postoji. Koji je Srbi? U Crnoj Gori, ljudska prava, pa nema ljudska prava. Srbi zna se, nisu ljudi, jel? Tako isto će ovde, u jednom trenutku će nam reći u redu, evo mi smo postigli kod nas određene standarde, izvolite postigliti. I onda, pošto mi moramo, nažalost, da se razvijamo. Nismo se razvili na nivou na kome su oni razvili, zato što su nam više puta u njihovim velikim ratovima za koje nas optužuju, uništili sve što smo imali. I evo, ako pogledate Kinu, Kina i dan danas je ugalj dominantan u njenoj industriji. Ugalj, ne nafta, ne... Oni će nam postavljati uslove, deo naroda će i dalje biti oko toga i reći što da ne, ajde da imamo sve čisto. Razvoja nema ako je sve čisto, jer nismo mi na tom nivou, niti imamo toliko obrazovanih ljudi, niti imamo toliko tehnologija. Znate, neke zemlje sad trguju tehnologijama. Tako da, to je isto složeno pitanje. Meni je drago što se sad skupilo na ekološkom ustanku toliko ljudi. I treba to. Ne samo zbog očuvanja okoline, već zato što neko to sprovode da ne pita nikoga. Sećate, pre 8-9 godina je bilo kao da će se istraživati nikao gore u oblasti Mokre Gore, onda je Kusturica pretio da će se dići na ustanak, da ima 20.000 ljudi, da će ići u šumu i tako dalje, pa su se posle dogovorili. Ali to neprekidno se o tome razgovara. Ne, ali ovde stvarno imamo taj dva problema koji su aktualni. Da vama struka govori da ćemo izgubiti Drine, ja nisam Drinski basen, ja nisam znao, 2/3 Drine vode je ispod zemlje, nije na ovom. I imamo taj, evo konkretno, ali bukvalno su seljaci rekli, ne mogu, došla je ta odredba, da ne može kokošinac da izgradi, ako slučajno Rio Tinto kaže... To je Lozinčka skupština. Lozinčka skupština. I sad je Gornji Milanovac, Gornji isto to za isto tamo. Pitka voda je resurs budućnosti. Ne, ali šta da radiš? Drina ključna. Ja govorim o nečem drugom, da imaš sad tendenciju da velike korporacije ti ulaze, čak nije ni vlada Amerike, sve koji ti privatizuje državu. Da li imamo mi luksus narednih 4 godine da opstane ovaj režim, ako je taj režim spreman, jednoj velikoj korporaciji, koja ima veće sredstva i brže ih aktivizuje nego što bi aktivirala, nego što bi američka vlada, na primjer. Po tom pitanju... Vidite, nema odgovora na to. Vlada nema odgovora na to. Ja mislim da je... To je Vuš rekao, izvinjam se, da je to kao prethodna vlada donala. Ali to nema nikakve veze s tim, da to je jedna igra i da je istina to. Oni grade puteve, oni grade puteve. Prošla 8 godina, što to nije promenio. Ne stoji na terenu, grade se puteve. Ja se opet vraćam na tu potrebu da ozbiljno analiziramo i sistem SNS-a i sistem Aleksandra Vučića. Znači, ako ozbiljno pogledate, on je svestan jedne stvari, pošto kao čovjek koga ljudi ne vole, a uspeo da glumi da ga svi vole, tako što je sve ostale učinio da budu nevoljeni, on vrlo dobro zna šta ne sme da uradi. I kad pogledate njegovu vlast, ona je uvek puna bahatosti, nabusitosti, ali uvek na situacijama gde to može da ostavi u senci, gde to može bude izolovano, lokalni slučaj i ostalo. Kad god je došao u poziciju da mu se bar 100 ljudi suprotstavilo da ide do kraja, on se povlačio. Sećate se ono kad su studenti izašli, kad je rekao zbog korone da će odmah je povuku odluku. Njegova velika greška je od prošle godine, to je 2020 ili 2019. bilo kad su bili protesti. 2020. Kada se prevario, pa je na preskonferenciji počeo glumi velikog baju koji je rekao kad se vratim iz Pariza sve ću da vas pozatvaram. Pa se odjednom stvorila masa na ulici, istog trenutka je promenjen stav. Čim je došao u poziciju da sanira koliko toliko te proteste na kojima se svašta desilo. I desilo se da kad je naišla plima da su i neke strukture koje su ga jedva čekale i njegove i druge da mu pokažu moć zaigrale, on je shvatio da je u velikom problemu i vrlo brzo je sve to stavio kao da je nikad nije bilo. Znači, što se tiče Rio Tinta, tu je aktivizam, taj aktivizam koji nije spreman da ustukne, nego je spreman da ide do kraja, on ima smisla. Jer on ne mora da ruši Vučića u vlast. On svojom rešenošću da mu napravi problem će dovesti do toga će prvi Vučić sve to staviti ad akta.
I to je način. Znači, na neki perverzan način mi smo dobili jednu vrlo plebiscitarnu demokratiju, gde recimo Vučić svako jutro gleda istraživanje javnog mnenja. I prema tome on podešava svoju politiku. Njegova politika nije... Samo jedna mala vinjetica, ali on podešava da bi prevario ljude, ne da bi poslušao... Naravno, ali i ako su ljudi dovoljno svesni i aktivni i prisutni, ne može da ih prevari. Da, ne može. Što će doći u situaciju da ako mora da bira između Rio Tinta i onoga što je njima obećao, i padanja s vlasti, vrlo brzo će slagati Rio Tinto i naći će načina da objasni kako, ali šta je potrebno. Zato su ti ekološki ustanci i autentične ekološke organizacije koje potiču sa terena vrlo bitne, jer su ti ljudi rešeni. Znate šta, ako ste NVO koji dobije od zelenih iz Nemačke grantove da radi to nešto, on će praviti probleme, ali ako vidi da jednostavno treba mnogo da se žrtvuje, on neće. Međutim, ljudi iz Jadra, ljudi iz onog dela tamo, oni nemaju izbora. Njihova rešenost će Vučića dovesti u situaciju da postane u jednom trenutku njihov agent. I da kaže, izvinite gospodine iz Rio Tinta, sve što smo uradili više nije aktuelno. Što znači šta? U tom smislu ima smisla aktivizam. Taj aktivizam koji će tačno da brani po pitanju, ne interesuje me to da ćeš ti sutra na izborima dobiti, nećeš dobiti i sve ostalo. Mene interesuje da ne može Rio Tinto da dođe da mi radi to što hoće da radi. Tako da u tom smislu, bez obzira što je to urađeno, i to znam da je u Loznici urađeno uz kupovinu odbornika raznih i ostalo, ne znam, za Gornji Milanovac nisam ispratio tu priču tih lokalnih... Skoro je bilo sa... Realno, ja znam primere, recimo, baš skoro smo pričali o Topoli, o tamo gde gospodin Dragan Jovanović, koji je političar i ovakav i onakav, može nekoga da mu se sviđa ili se ne sviđa, on je recimo svojevremeno odbranio Lipovac da se tu ne pravi rudnik. Znači, vi ste dobili ljude koji su iz sistema to radili. Znači, vi imate mogućnost da čak i neke lokalne strukture vlasti aktivirate da one zajedno s narodom brane te stvari. E, to je, recimo, pritisak. I tu nemamo vremena da pravimo... To nije pitanje izbora, to nije pitanje 20.000 čuvara kutija. To je pitanje ljudi, ako ćemo da branimo pravo na ekološki normalan opstanak na jednom terenu, to treba odmah aktivirati se i biti spreman da se ide do kraja. Kad kažem ide do kraja, to znači na jedan gandijevski otpor, ali taj otpor je dovoljno efikasan da Vučić neće u tom smislu ići. Jer šta je on? On je plebiscitarni cezar koji sve vreme sa narodom ima komunikaciju i čeka kad oseti vibraciju koja je negativna, on je spreman sve svoje partijske lidere i sve poslovne partnere da žrtvuje samo da on ostane u očima naroda kao čovjek koji ih nije ugrozio. To je jako loše, ali nema mandata, nema budućnosti, sve se zasniva na 3 do 4 godine. To ruši institucije, ali u ovoj situaciji poziv ljudima da budu aktivni i da u tim konkretnim stvarima ne popuste. A iskreno, ta vrsta te temperature koju oni pravi na tome je dobra za ovo o čemu mi pričamo, jer to onda posle, prvo, to je kondicijalno dobro da dobijete jednu malu pobedu. Mislim, malo tim ljudima, je to velika pobeda. I Srbije je to velika pobeda, ali u smislu obnove institucija o kojoj mi pričamo je mala pobeda. Ali je to pobeda, niz takvih pobeda je dobar osnov da se napravi jedan pokret koji će posle toga, ali ne sa očekivanjima, je sad mi posle toga izlazimo i rušimo Vučića. Ne, gospodo, vi posle toga ulazite u pregovore o tome kako da izborni uslovi budu jednako dobri kao što je odbrana koju ste uradili protiv Rio Tinta. E sad, to nije samo Rio Tinto. Mi imamo i problem sa ljudima u vojsci koji dobijaju otkaze. Mi imamo problemi sa izvršiteljima. Mi imamo problemi sa pravosuđem koji je u jezivom stanju. Sa advokatima koji se bore da sačuvaju mnoge elemente odbrane običnog čoveka u odnosu prema državi i ostalo sve. Znači, sve su to elementi koje pametno postavljena opozicijona strategija može da uključi, a da ne budu destruktivni. E, to je sad naša odgovornost i to je neka poruka koju smo mi pokušali da pošaljemo ljudima. U redu je. Mi sad imamo izbore 6 meseci, ovo što ste ispregovarali u ova 2 formata je u redu da zbog tih izbora to ne može da se poništi, treba nešto uraditi da ti izbori koliko toliko liče na nešto. Ali nemojte da pričamo o tome da je to gotovo. To niti je gotovo, niti je dobro. Mi moramo suštinski da menjamo sistem. Ne samo po pitanju izbora, nego i po pitanju medijske atmosfere u kojoj radimo i po pitanju partijskog modela. Sve to moramo da menjamo da bi došli u poziciju da stvarno ljudi se biraju. A to znači poruka našim kolegama iz opozicije da postanu odgovorni i da počnu da razgovaraju jedni s drugima, ne tako da razmišljaju ako ja uspem, svi ostali su isključeni, nego mi zajedno moramo da uspemo. I što je najparadoksalnije, i to ne možemo da uradimo bez pregovora i sa SNS-om sa kojim zajedno moramo da uspemo. E sad imamo, što ja to zovem, narodni antisistemski bunt. Imali smo sad na ovom ekološkom ustanku, kad se pojavio Zelenović, donekao iz Nedavimo Beograd, Radovan, ne znam, ali pre svega Zelenović, da je maša ljudi iza mene zviždala ovo, pa zato što je političar i sve ostalo. Znači, oni su tu gde jesu, tu zbog tog protesta, ali ne vole političara. Imamo se s druge strane, evo 18. zovem sad, ajde, desničarski, protiv COVID pasoša, protiv
protiv migrantskog nasilja i nasilja, ovo što uvoze se strani radnici, zato što, ne znam da li znate, 20% samo plaća poslodavac na njega, pa mu je jeftinije da uveze stranu radnika nego sve ostalo. U svakom slučaju ima taj jedan skup gde će, pretpostavljam, kad bi se pojavio neki političar, isto manje više ljudi jurili sve osa. Da li postoji mogućnost, ne, da mi u jednom trenutku taj antisistemska i sa desne i sa leve strane bude bunt toliko jak da on sam, kao i sedmog, ja sam dokaz da je stvarno sedmog i ono bilo spontano. Kasnije kako se razvijalo nije, ali taj prvi dan spontano, da on se toliko prelije na ulice, da mi dobijemo neku, ajde, februarsku, ti se istorija, ne oktobarsku, ali februarsku revoluciju koja se desila, ne toliko koliko je ono u februaru, zato što je, su bile spremne te snage, nego što je sam sistem počeo da se urušava, pada i onda to se samo prelio. To je tačno. Ni revolucionari nisu očekivali u februaru, odnosno početku marta po novom kalendaru 1917. godine revoluciju. Međutim, carski režim je bio truo. A ovaj režim sad još uvijek nije truo. Taj režim je pao i u prvo vreme je ta anarhija dovela ljude baš etablirane, opozicionari. A potom je dovela najekstremnije, zašto nismo mogli da odgovore na pitanje. Dakle, ovde kod nas, evo, kad kažem kod nas, mislim na Balkanu, od one revolucije protiv Čaušeskua iz decembra 1989. godine, pa do danas, uvek tim nemirnim, samoniklim, uvek se nametne neka režimska ekipa. Recimo, naš protest, sećate se, prvih 20 dana vodili su SPS-ovci. U nadi da će Milošević da prihvati neke pregovore, pa da će da zaustave to. Međutim, srećom, on nije, pa smo uspjeli da ih oteramo. Tako da, to je obično tako, ne može antisistemski, posebno u moderno vrijeme. Ja poznajem mnogo političara i uvijek sam bio čovjek koji u politici kao neki ono, onaj vikend borci, ono najgori. Ja nisam bio baš da uzmem frižider i tako dalje, nego više da doprinesem ovako, koliko mogu. E sada, hoću da kažem da ima među njima jako loših ljudi. Međutim, mi ne možemo u moderno vrijeme bez političara. Bez političke nekakve organizacije. Da li treba oni da budu bolji? Treba. Da li treba stranke da se reformišu? Mi stranke i dalje pravimo po obrazu Saveza komunista i SPS-a iz 90. godine. To je isto loše. To je jedna od grešaka Vučićevih. On ima jedan ogroman sindikat koji će se razbežati i ostaće samo... Neće niko ostati. Biće isto kao sa Slobodanom Miloševićem i Miro Marković. Napravit će neku svoju slobodu i njih 100-200 će govoriti nešto o Vučiću, što ni on sam nikad nije verovao da je tačno. Što je neko izmislio na nekom delu javnosti i delu medija koje on nikad nije pratio, koje on prati sve medije i tako. Tako da, nama je sada u interesu da pokušamo da što više objedinimo ljude. Situacija je tako složena, i ja zbog toga, pa i gospodin Glišić u krajnjoj liniji, kao neko koji je dobrovoljno u politici bio uvek, nikad nije živeo od toga. Ja delimično i razumem političara. Dakle, on je vezan karijerno, to je njegov posao. On gleda da ga ne izgubi. I zato kod nas imate mnogo neuspešnih političara koji su poslovno vrlo uspešni. Međutim, hajde da probamo to malo nekim promenama u budućnosti, a to ne može bez demokratije, da probamo malo to da promenimo. A da ne idemo tamo gde idu zapadne zemlje, a to je ka pajacima i ka nekim čudacima na vlasti. Da, karikatura. Karikatura. Za kraj, Đorđe Vukadinović imao svoju agenciju za ispitivanje javnog mnjenja i pokazalo se par puta da je on bio precizniji nego ostali, pogotovo kad su bili beogradski izbori. On je jedini rekao demokratima nema šanse da uđete u skupštinu, što je bilo i sve ostalo. I Vukadinović, on je rekao da njegova neke istraživanja pokazuju da u Beogradu, govorimo o gradskim izborima, opozicioni glasači su većina, prema gotovo svim istraživanjima, tu postoji mogućnost da opozicije na neki način, ako se dobro organizuju, da napravi pobedu i da je za to dovoljno 900.000 glasova. E sad, mene zanima, kako ako već, eto, to je prvi ispit. Mislim, 900.000 glasova da izađe? Da, izlazno, da, izlazno tolika. Teško da će. Da, lapsus, da, 900.000. Izlaznost da bude velika, da, da. Nego meni sad zanima, ta opozicija, ako izađe koliko kolona, nije ni bitno, nije se o tome reći, da li treba neki pakt da napiše, kao što se govore u javnosti, ono, napadenje, obavezno napadenje Vučića ili napadenje između sebe, ili on što govorio isto nogu, da se napravi pakt o temama koji ne trebaju da se otvaraju, da se ne bi svađali između sebe, ili o nekoj izjavi ili bilo čemu,
je potrebno da ta opozicija da se obaveže, kao što je u Crnoj Gori postojala, oni su imali, ja ne znam da li su potpisivali, ali su se držali samo tog nekog principa. Pristojnog nenapadanja, to je sigurno neophodno. Šta je tu, šta je inače i naš motiv vezano, naslanjam se na to sa ovom porukom, da pošaljamo poruku da je potreban novi dogovor. To je između ostalog to, znači, bilo bi teško, nenormalno i neprincipijalno da tražite da svi nastupaju jedinstveno, jer bi to značilo da se odrekneš nekih svojih idejnih pozicija zbog kojih ulaziš u politiku. Ali da se međusobno ne napadaju, to je najmanji zajednički imenitelj. Znači, ako hoćete da, prvo, svaki dogovor opozicije, bar na tom nivou, da se okupe i da kažu, mi se međusobno nećemo napadati, će dodatno motivisati ljude da izađu na izbore koji su opozicioni glasači. To je jedan uslov. Drugi uslov, još gomilu drugih stvari o kojima bi mogli da pričamo ako se budu odazvali na taj neki naš poziv. I to znači da na taj način tih 900.000 birača se motiviše da izađe i da Beograd bude prva poruka ovom režimu da ovako više ne može. Da će morati drugačije da se razgovara, da će morati da uključi i neke druge faktore u političkom dogovaranju, da će samim tim morati da osnaži institucije, jer institucije šta su? To su mesta gde se ljudi dogovaraju. To su mesta gde se prave pravila igre, to su mesta gde se poštuju pravila igre, to podrazumeva ako imaš samo svoju ekipu u institucijama, te institucije nisu institucije, nego tvoja ekipa. Ali ako dozvoliš i ljude sa kojima se ne slažeš da budu deo tih institucija, tu počinje komunikacija, dogovori, to su onda institucije. Da bi se to desilo, tih 900.000 birača mora bude motivisana. Neće biti motivisani ako neko ne bude sedao u svom kabinetu i govorio ja sam prava opozicija, svi ostali su lažna opozicija. Ovaj drugi opet kaže da, ti si prava opozicija zato što radiš za Zapad, a mi radimo za državu, pa mi smo prava opozicija, ona konstruktivna i sve ostalo. Ako u to budemo ušli, to je idealno Vučiću i ovom režimu, jer mislim, nije im idealno, na duže staze i njima će to da se obije o glavu. U ovom trenutku to znači da oni opet odrade Beograd, da preuzmu sve što treba i da sutra drže vlast u Beogradu i da im se jednog dana kad unište sve političke oponente, kad bude nezadovoljstvo toliko veliko, između Rulje i njih ne ostane niko. Znači, ovo što mi šaljemo kao poruku, to je poruka opoziciji, da je najbolji način neki dogovor ljudski, ne preteran dogovor koji nije realan, a to je kao svi ćemo pod jednom kolonom, ne. Nego ljudski dogovor u kome ćemo naći neke načine da nađemo dogovornu poruku koja će motivisati ljude, kažu, pa ako su se naši raznorazni opozicioni predstavnici, i ovi koje ja volim i ovi koji ne vole, dogovorili oko nečega, znači ima razloga da izađemo na izbore. Motivisani ljudi će izaći na izbore, odbraniti čuvare mesta gde su čuvare kutija napraviti da valja i da se to odbrani. To realno dobro donosi državi, čak dobro donosi i ovoj vlasti ako hoće da razmišlja o svom normalnom silasku s vlasti jednog dana, da ne bude preko puta Rulje koja može svašta da joj padne na pamet. A iskreno da vam kažem, ja jesam čovjek koji je vaspitan na humanističkim principima i ostalo. Međutim, mene baš briga šta će se desiti sa onima koji sada vladaju ako dovedu do toga. Ali mi je vrlo bitno da živim u državi koja neće to da radi na svakih 10 godina. Znači, potrebno je napraviti državu koju će čovjek koji je bio na vlasti i napravio neke gluposti i sve ostalo normalno sići s vlasti, a onda državni organi nek se bave tim šta imaju od konkretnih dokaza o njemu i da to što se zove lustracija i sve ostalo, što ja inače, ja ne volim te priče o lustracijama i ostalo, zato odsvetama i ostalo, zato što to obično ima jednu dozu volontarizma, kao advokat izbjegavam to. Ali da se neko ozbiljno pozabavi time šta ste vi radili na vlasti i ostalo u smislu krivično-pravne istrage i dokaze i sve ostalo, pa to je valjda normalno. I da to ima svoje vreme. Ima svoje vreme kad se radi i ostalo. Na pravi način se radi. Ali ako dozvolite da dodam, prošli izbori, dakle iz marta 2018. godine, su pokazali nekoliko činjenica koje stoje. Prvo, nema izolovanih spasilaca. Dakle, neka mala partija koja će tu sad sa Novog Beograda ili od nekle da napravi sad globalni uspeh, ona mu se samo završi ili tako što će se raspasti i nestati, ili će biti deo režima. Nema ličnih sujeta, dakle, nažalost, tada je 19, čini mi se, odbornika dobila jedna koalicija koja je bila oko Narodne stranke Dragana Đilasa i Saše Jankovića, međutim, ona nije uspela dovoljno. Nije uspela dovoljno zbog nekih tamo stranaka kakve su, ne znam, Demokratska stranka, njeni saveznici i tako dalje, koje su bile spremni, iako su znali da će dobiti malo, da pokvare, kao što je nekad se pokvario. Mi smo najbliže da verujemo da bi bilo dobro da se ne razgovara o predizbornoj koaliciji, već postizbornoj odmah. Da kažemo šta je to što delimo kao vrednost. I možemo svi onda da idemo na izbore. Nema potrebe, nije više podela među strankama, ne donosi više novi glasove, kao što je bilo 1991. 1992. 1993. kad Demokratska stranka koja je imala, ne znam, 7%, podeli se na DS i DSS, pa oni imaju zajedno 12%. To više se neće desiti. Ali ako bi jedan blok koji je u nekoj tehničkoj koaliciji, ne mora biti to ni ideološka, ni pod imenom i tako dalje, nastupao sa sličnim programom, sa kompatibilnim programom, sa idejom kako će preuzme grad, šta će da radi, pa jeste,
režim Aleksandra Vučića će se, ako slučajno pobedi opozicija, on će se ponovo mobilisati. I bit će jako teško, pogledajte koliko je Stani Vuković teško da vodi Banja Luku. Biće jako teško izvući sve. S tim što Stani Vuković nema većinu u gradskoj skupštini, što je još dodatni problem. E sada, moram da kažem, Crna Gora nije primer za nas. Crna Gora je etnički podeljena zemlja, nacionalno podeljena zemlja, u kojoj su u jednom trenutku i deo Crnogoraca i svi Srbi i deo manjina stali na jednu stranu, iz njih su stali Srbija, crkva i neformalno velike sile, kojima je bilo dosta tog narkobarona koji se preslekao predsjednik Crne Gore. Nažalost, kad su uspeli, onda je posle, naravno, ta strana ruka počela da muti među njima. I to je isto nešto što i nas čeka u budućnosti, jer nije reč o strancima. Nisu stranci posluđali Koštunicu i Đinića, oni su posluđani od kada su upoznali u Institutu za filozofiju i društvenu teoriju. Nego je problem što oni nisu mogli da prevaziđu svoje međusobne probleme. Kod Vladimira Čorovića, ako dozvolite to za kraj, možda kažem, ima jedna odlična priča u istoriji Srba, koja je najčitanijih naših knjiga o istoriji, o tome kako se u vreme upada Osmanlija na prostore Bosne, bosanski kralj i Herceg Svetog Save se tukli oko jednog grada koji se zvao Čačvina. Nalazi se navodno u Hercegovini. I oni su, njihova odbrana je popustila potpuno, između ostalog zbog borbe oko tog grada, za koji Čorović kaže, mi danas ne znamo ni gde je bio. Toliko je važan bio. Znači, hajde malo od tog drveta, od tog nekog zida, da ne propustimo ceo kosmos koji je ispred nas. Dakle, hajde da se ne sporimo, da su u jednom trenutku nastupili zajedno, Žinić i Koštunica, i rekli, mi hoćemo to, za tri godine, to je neki naš zavet, neko zaveštanje. Oni bi nevratno uspeli. I tu moramo, mi ćemo uvek ostati na onom kulturnom obrazu koji je stvoren u novom veku kod nas. I mi nismo uspeli da se deorientalizujemo, možda i dobro, ima nešto i osmansko u nama i treba na neki način to da modernizujemo. Ne možemo više kao u 19. veku to da brišemo. Ali hajde da kažemo, ja ću uvek pominjati primjer iz 1926. godine, godinu dana pre prisjedinjenja Hong Konga, odnosno povratka Hong Konga u okvire Kine, sada, u to vreme i sada Narodne Republike Kine, kada je u jednom trenutku jedan milijarder američki hteo da napravi malverizaciju sa hongkonškom monetom, on imao svoj dolar, hongkonški dolar. I igrao je na to da su Narodne banke Hong Konga, Narodne Republike Kine i Republike Kine, to je Tajvana, da su posvađane. U jednom trenutku pozvali su ga u Hong Kong, on je došao i vidio tri čoveka u sali za razgovore, ovako, još jedan samo fali, jel? I oni su mu rekli, prvo se predstavimo, to je bio generalni direktor Narodne banke u Hong Kongu, guverner na Tajvanu, guverner u Narodnoj Republici i rekli su, mi smo spremni. Dakle, kad mi budemo prevazišli to da jedan od naših takvih ljudi kaže, čekaj malo prijatelju, vidi koliko možemo mi to budemo dobri, nemoj i mene da prevazišli, da prevazimo njih dvojicu. U tom trenutku mi ćemo reći da smo sazreli kao nacija. Mi smo, nažalost, imali period kad smo bili sazreli kao nacija. Ja ću podsjetiti, nudili su Dabu Karađorđa srpskim vojvodama da uzmu Ferman, da budu knježevi Srbije, pa su odbijali. Ko zna šta su sve nudili u vreme Balkanskih ratova, prvo su rata, pa su onda naši političari govorili kao Jovan Skerić, iako su bili u dalekoj opoziciji, dubokoj opoziciji, vlada sada više ni radikalska, ni samostalska, ni napredna, već je samo srpska. Hajde sada da te neke ideale demokratske, opozicione, pa ako hoćete i nacionalne, da ih stavimo iznad nekih ličnih ciljeva. Mene samo zanima ovo poslije. Kome ste poslali, ako jeste poziv za razgovor ili tek ćete da pozovete, kako nameravate to da operativizujete? Pa to je nešto što je, prvo ćemo probati interno van zvaničnih poziva da obavimo razgovore, to je pitanje neke kulture, a onda ćemo zvati zvaničan poziv kad već dobijemo odgovor da ima smisla to raditi. Znači za sada je ovo prvi jedan nagoveštaj. Da, ovo je nagoveštaj ideje, ali u suštini treba obaviti komunikaciju interno. Imali smo neke reakcije, one su jako povoljne. Zato što hteli smo pričekamo par dana da vidimo na koji način da se obratimo i kome. Hvala vam još jedanput što ste bili gost naše produkcije i što ste te ekskluzivne informacije na našem mediju. Na ekskluzivnom mediju ekskluzivne informacije. Ispod ustaničke zastave. Da, pravi srpski. Koja je ostala sad sa ovim promenama. Državotvorne zastave. Da. Evo, a je mogu ovo digresiju da napravim na drugi gledoci, pa što si istoriče četiri da iskoristim se. Evo, ja smatram da jedan od problema naše srpske države je to što centralni deo Srbije nema svoj naziv, nego ga zovu Srbija ili sve osnovno. Da li misliš da to ovo može biti zastava, što ja kažem moravski, da centralni deo Srbije dobije jedan tako, tri moravski? Čekaj, ja moram da kažem Šumadije i Pomoravlje. A nije što, tu ti zapadne, ali morao... A dobro, ali nemojte Šumadiju da preskoči. Napravite još
još jednu podelu. Evo, ali da nije bolje Moravske, jer neće ovim može, ali dobro, Šumadiju, nemojte mi Šumadiju. Ne, dobro, Šumadija je deo Moravske. Da ne radimo to za sad, vidi, već ste posađali. E, tako će biti ovdje Moravske. Neće. Dobro, neću, šalim se. Eto kako ide. No, džabe dolaze. Ne, šalim se, još ja. Hvala vam još jedan. Hvala. Dragi gledalci, ovo je bila još jedna emisija u produkciji medijske kuće Srbin Info i Centar. S nama su bili Čedomir Antić i Vladan Glišić, moje ime je Dejan Petar Zlatanović, za narod, za Srbiju, ove godine uprizoreno, pozdrav!